izbor zanimanja. Starče, neki roditelji podstiču svoju decu da izaberu zanimanja kojim se oni sami bave, pa su često u tome i vrlo uporni. Ne, ne, postupaju dobro. Ne bi trebalo da pritiskaju decu da rade ono što njih same uspokojava. Ako to ne uspokojava i decu, poznavao se jednog mladića koji je želao da studira teologiju i da postane sveštenik. Ali majka je bila protiv toga. Nagovarala ga je da upiše medicinu. Dečko je učio vizantijsku muziku i pojao u crkvi. Sam je napravio jedan muzički instrument na kome je svirao glasove crkvene muzike. Znao je mnoge crkvene pesme na pamet. Bio je veoma nadaren. Sastavljao je tropare čitave službe. Čim je završio srednju školu, položio je prijemni i upisao teološki fakultet. A majka od sekiracije dobila nervni slom. Kasnije je dolazila kod mene i molila. Moli se oče da ozdravim, pa onda neka moj sin čini šta mu je po volji. Ali čim je ozdravila, opet se usprotivila sinovljavoj želji. Posle je mladić ostavio sve i teološki fakultet i vizantijsko pojanje i na kraju propao. Kada primetim da se mladi muče oko izbora fakulteta, ja im savjetujem. Vidite šta je to što vas privlači kako biste se bavili onim što je u vašoj prirodi. Ako nemaju sklonosti za ono čime nameravaju da se bave, trudim se da se srcem priklone onome za što imaju sklonosti, kako bi stekli neku korist. Odnosno, pomaže im da izaberu nauku koju žele i da se bave zanimanjem koje je srazmerno njihovi snazi. A sve to samo da bi ono što rade bilo po Bogu. Neko ima sklonost ka muzici, neka postane muzičar ili dobar pojac, koji će svojim životom i svojim pojanjem pomagati ljudima koji ga budu slušali da zavole crkvu i molitvu. Neko ima sklonost ka slikanju, neka postane slikar ili ikonopisac i neka sa pobožnošću slika ikone koje će činiti čuda. Neko ima sklonost ka nekoj nauci, neka se poseti nauci i neka radi sa usrđem. I da vidite, već od detinjstva je primetno ka čemu čovjek ima sklonosti. Jedanput je u manastir Stomi došao neki čovjek sa svoja dva mala bratanca. Jedan od njih imao je 6-7 godina, sedao je pored nas i neprestano nam postavljao raznorazna pitanja. Pitam ga, šta ćeš da budeš kada porasteš, advokat, odgovor i mališan. A drugi dečačić se nekud izgubio. Pitam njegovog strica, kud nestade drugi mališan, da nije upao u neki ambis. Izašli smo napolje da ga potražimo. Kad začu smo neku lupnjavu iz stolarske radionice. Uđemo unutra kad imamo šta da vidimo. Savršenu, glatku, već obrađenu dasku koja je bila na radnom stolu. Dečačić je potpuno upropastio Teslom. Pitam ga, šta ćeš da budeš kad porasteš? Stolar, na to će mališan. Bićeš ti stolar, Bog da prosti uništenu dasku, nema veze.